Dobar dan, pratite emisiju 15 minuta Južnih vesti. U pesmama naših današnjih gostiju možete upoznati Zvonka Bogdana i Robinzona Crusoa. Možete videti mačku sa polomljenom nogom, ali i saznati kakav je život hipstera, koji su najbolji prilozi za pljeskavicu, ali šta može da vam se desi ukoliko prodajete lekove na buvljaku. Za sebe kažu da sviraju starogradski grandž, a oni su Miodrag Branković i Petar Vuksanović iz benda Bokal osjeća stvarnost. Dobrodošli. Najlepše hvala na pozivu. Kako bismo dočekali goste naše koncerte kako dolikuje, pročitat ćemo par stihova naše pesme Gosti. Ovako. Ne jedi to za goste. Ne pitaj sok za goste je. Pa kad li će dođu i kad će si odu? A u čošku skriven stoji rolat sorasi. Da li si ostavljen ili zaboravljen? A sad će da dođu svi, sve će pojedu mi. Gosti izgladneli, đavo nek vas nosi. To nije okej i nije u redu, a nije ni fair, baš sve što iznesemo da pojedu. Cenjeni gosti, mrtvi se ne najeli. Meni u creva krčili krči, ne daj Bože te jeresi za goste da zafali. Zar već idete? Hvala Bogu. Dođite nam opet, ne daj Bože. Aj laku noć, vidimo se, trči sad otvaraj frižider i buđavi kolač sorasi. Eto, to bi bilo to. Odlična uvertira kada smo već kod gostiju. Povod za ovu današnju emisiju jeste to što posle punih 8 godina Bokal osjeća stvarnost ponovo svira u Nišu. 26. avgust, Banovina. Očekuje se na osnovu komentara koje mogu da se vide i pročitaju nakon što je objavljen datum kada će koncert biti održan. Primećuje se i to da je euforija velika i da ljudi najavljuju svoj dolazak. Šta to uopšte za bend znači i šta sve Nišlije mogu da vide 26. Što se tiče toga šta mogu ljudi da očekaju, mogu slobodno da kažem da mogu da očekaju ništa manje od spektakla. Znači, posle 8 godina ta energija koja se gradila već dugo, ovo je vreme da se to isprazni i gde je bolje mesto na koncertu 26. avgusta. Posle 8 godina mislim da zaslužujemo i da se preselimo u malo veći prostor. Tako da smo bacili kocku s Banovinom. Mislim da je to samo početak. Nekom drugom prilikom možda i hala Čair, možda i stadion Čair, a možda naš konačni dugoročni cilj je i kvantaška pijaca. Svakako, što ti kažeš, šou. Tako je, mora biti šou. Kada pričate o vašoj muzici, vi govorite da svirate starogradski granč. Šta je starogradski granč i kako to Bokal osjeća stvarnost? Joj, što se tiče imena, ja sad zaista mislim da se to desilo još u osnovnoj školi. Kad se sa svojim kumom tada smo nešto razmišljali da smislimo najgluplji mogući naziv za bend. Ne mogu se sjetiti sad njegovog naziva, ali moj je bio Bokal osjeća stvarnost, nemam pojma kako. I to je tako ostalo do dana današnjeg. Tako da, starogradski grandž, eto, ne znam šta da kažem, to mi je nešto prvo što mi je palo na pamet. Kad sam čuo taj zvuk, kad mi se javi u glavi, recimo da imamo te neke ruralne tekstove, ruralna poezija, ne može se kaže da je nešto ovako gradski, ali to je bilo to, u tom trenutku mi je ta fraza pala na pamet i je to ostalo i to. I ostalo na nekih 15 da zvuči, godina. Da. Kad smo kod tih 15 godina, nastup će obeležiti jubilej pesme Vrežinski bazen. 15 godina od nastanka pesme, koja je, može slobodno da se kaže, i prva pesma i neki neformalni početak Bokala. Koji je bio taj trenutak, s obzirom da si ti ranije radio muziku koja je bila lirički dosta ozbiljnija? Koji je to bio trenutak da sa takve muzike se pređe na isključivo humor?
Pa mislim, koliko se sjećam, da su te dve stvari išle paralelno jedno s drugom. Tako da ne mogu da kažem da je to bila neka prekretnica, sad ću, radio sam ozbiljno, sad ću u jednom trenutku. To je išlo paralelno i nije bilo neko raskrčenje, put pred toga uopšte nije ni postojao. U jednom trenutku mi je to došlo samo od sebe. Kako sam pričao, tako sam počeo i da pevam. I mislim da ljudima fali malo hrabrosti, jer bio je veliki rizik da budem ismevan, da naravno u umjetnosti mora da se proba da se rizikuje, inače ništa novo neće da izraste. Očigledno da se taj rizik isplatio s obzirom da je Vrežinski bazen pesma koja je pesma koja ne može da bude izostavljena na vašim nastupima. Kakav je uopšte osjećaj kada publika krene da skandira pesmu i očekuje i eventualno bude razočarana ukoliko je ne bude na repertoaru? To sigurno ne može da se desi, mislim, da bude izostavljena. Pa mislim, ako to ne doživite, teško da mogu da vam rečima objasnim. Mislim, da neko peva tvoje tekstove koji su izašli iz tebe, kojim si dao sve, kojim si dao život, mislim, od muzici i umjetnosti razmišljam ceo dan, svaki dan, i kad se to onda desi, to je savršena isplata, da tako kažem, sveg tog truda. Dođe mi da te gađam sa kamen, što me nisi pustio na Vrežinski bazen. Što tolka pička si, kad znaš da neću kupam se. Što tolka pička si, kad znaš da neću kupam se. Gledaj kakav sam, pečenka mi se usijala. Stojim na sunce ceo dan, če me pustiš bar da vidim da li ga ima drugar. Što tolka pička si, kad znaš da neću kupam se. Što tolka pička si, kad znaš da neću kupam se. Što toliko pokvaren si, znaš da neću kupam se. Pičkom, znaš da neću kupam se. Vrežinski bazen nije jedina pesma koja može da se kaže da je obeležila postojanje i rad benda. Tu je i mnogo drugih pesama po kojima je bend i danas poznat. Od Zvonka Bogdana, Robinzona Crusoa, Mačke, Kako pametan pas i mnoge druge pesme koje će se svakako naći na koncertu. Ono što je tu nekako obeležilo liriku jeste taj humor o kome smo govorili, ali niški humor, niški rečnik i nešto po čemu je bend poznat. Da li tu možda bilo neke, ajde da nakažemo, rizika, da li pevati na lokalnom dijalektu, da li će to biti prihvaćeno, da li će biti ismevano, kao što si malo pre bio pomenuo, i kako uopšte je to, da li je to samo izašlo ili jednostavno bilo kao idemo na niški? Ne, sigurno je samo izašlo, da nisam svjesno, mislim, moja umjetnost i moje pesme nemaju mnogo veze s razumom. To je sve nešto što je nesvjesno. Vrežinski bazen je došao u pravom trenutku, tako da je, ne znam, eto, pogodilo se sve što se tiče i lirike i te neke milozvučne melodije. To do tad čini mi se da niko nije radio, da te milozvučne melodije nekako složi sa ipak grubim našim južnjačkim akcentom, tako da je to sve ispalo u neku ruku originalno.
Ako još nešto kažeš protiv zvonka Bogdana, šutirat ću ti majku i sestru u raspad, nuto dupe dok me ne zavole, dok me ne zavole. To mi bi trebalo mnogo, dugo da potraje. Kakve su selke, pa šta ja go peba? Uvek posle ponoć, ko vampir maniga. Kakve veze ima, još da te voli mnogo. Izvedem te zvonko, mnogo lepo pevaš i pesme i sve. Izvedem te, još da te voli mnogo. Izvedem te zvonko, mnogo lepo peva i okej je deda. Izvedem ga. I onda dolazi trenutak neke opšte pomame i popularnosti objavljivanjem spota za pesmu Zvonko Bogdan. Da, pa onda droga, pa da. Žene, pa sve to. Da, mislim, kad se desi u režimski bazen, ja nisam u tom trenutku ni shvatao šta je YouTube. Mislim, to je početak 2008. Da. 15 godina od, mislim, eto, to je i prilika da obeležimo jubilej, ne? Sada u avgustu, 26. avgust, ne zaboravite, Banovina sa početkom u 19 času. Da, i onda sam ja, kad se to desio, taj bum, šta sam ja uradio, ja sam stao. Jer nisam bio ni svestan, to je kao imaš 100.000 pregleda, dobro, šta je to dobro, loše, ne, zaista taj YouTube, mislim, ta moja inercija kao i kod našeg naroda, kod svih, je sporo prilagođavanje promjenama, tako da kad sam se opasuljio, onda sam rešio da se malo posvetim i YouTube kanalu, da izbacim i te druge pesme, koje su isto prošle izvanredno kod naroda. Tako da, evo, zadnje dve godine sam krenuo i malo više da se posvećujem YouTube kanalu, mada nisam nešto dosadan u zadnje vreme. Rekao sam tamo da ću da objavim pesme na mjesec dana, ali eto, život te odvede na neku levu stranu, tako da uspem na dva mjeseca jednu pesmu, ali mislim da je to samo početak. Tako da bit će još puno toga. Da, nekako to je nešto što je razgovor nekako vodio ka toj temi YouTube-a i te aktivnosti koje je učestalija bila. Nekoliko pesama se opet izdvojilo od tih novih koji su izlazili na mjesec, na dva. Da li će oni biti na koncertu i kako uopšte, da li možda se napravi neka kategorizacija, recimo, od početka do ovih posljednjih u smislu sazrevanja, u smislu lirike i ko su ljudi koji te inspirišu? Da li su to tvoje neke situacije koje proživljavaš ili ljudi koji su iz nekog tvog bližeg okruženja? A što se repertoara tiče, na koncertu mi nemamo nešto mnogo izbora, pošto su naše pesmice tako, pevljive, zvučne, dečije, imaju tu dečiju konstrukciju. I traju po dve i po minute maksimalno, tako da moramo sve da odsviram. Ne znam, koje pesme su se izdvojile? Pa recimo, jedna od onih koja se izdvojila su Stane i Kole i recimo prilog za Pljeskavice. Evo, to sam, dobro, ta zadnja, to je, mislim, to se svakome da, zato i na kraju krajeva je tako uspješno bilo. Svakome da se desilo jednom u životu da završi posle grada na Pljeki i to, da ne dužim. To je jasno, a Stane i Kole, proti kažem, eto, meni se to nije desilo. Tako da ne znam, ne mogu da, opet to je stvar nekog nesvesnog, to ide, tamo imam antene, to ide oko mene, ja samo uhvatim, razumiješ, i to me povuče na jednu stranu i tu i završi. Tako da ne diram nešto mnogo, ne bavim se mnogo matematikom kad je muzika u pitanju. Pomenuli smo koncert da počinje u 21 sat. U 19 sa predgrupe, da, moram da najavim i predgrupe. Dakle, ko su gosti i šta će sve biti? Imamo dva izuzetno mlada benda, izuzetno mlad bend perspektivan Hazel. To su muzičari, mislim, bolji muzičari od mene, definitivno. Druga predgrupa je mlada i blesavo talentovana dama pod imenom Duda Buržujka. Ja sam se iznenadio koliko ona ima pregleda i na YouTube-u i koliko je poznata u tim krugovima našim. Tako da, eto, mislim da je program upotpunjen na koncertu. S
neku ženicu pod rukicu, zevam u zgradu od klupicu. Komšija s majicu kis, tera mačku iz stan, pa ona bega preko Sims. Ja kažem ovoj, pazi sad mačka kad padne, kad iskrši ruku, pazi sad mačka kad padne, kad iskrši ruku, pazi sad mačka kad padne, kad iskrši ruku. Pazi sad mačka kad padne, kad iskrši ruku, pazi sad mačka kad padne, kad iskrši ruku, pazi sad mačka kad padne, kad iskrši ruku. Sa tobom je i gospodin koji je anoniman, ali nije anoniman. Koja je poenta maske? Gospodin je predstavnik agencije Los Bushos, koja je organizator koncerta. Maska, mislim, nešto se izmišljuje, nemam pojma. Hvala što ste bili gosti emisije 15 minuta. Kao što su najavili, 26. avgusta sa početkom od 19 časova počinje koncert u Banovini grupe Bokal osjeća stvarnost. Ja sam Nikola Đukić i hvala što ste uz Južne vesti. Posle koncerta, po dobrom starom srpskom običaju, predlažem da se ode na pljeku. I povodom toga imam i prigodan tekst. Pavla Kasusam. Šta takva cura radi tu? Noćnu smenu u ćevabdžinicu. Al kad si već tu, daj jednu punjenu. Stavi mi malo urnebes, paradajz, pavlaku i majonez. Ma stavi mi sve lepotice. Jel želiš još nešto? Sad ona meni kaže. Jel nećeš ništa? Još ljudi u red čeka. Evo razmišljam. Baš imaš lepu kosicu, tako slatko u pljeskavicu dodaješ vegetu s kašiku. Još samo fali govno da turim ga od ozgo, kaže ona. Jel hoćeš i bananu, mamu ti pijanu? Stavi još jednu gurmansku sa kupus luk, susam i ljutenicu da si razvlažim dušicu. I ne zaboravi na brzinu da podgreješ mi lepinju. Zaljuti malo pljeku sa tucanu papriku. Jel mogu jednu čašu vodu da dobijem? Ima li WC gde mogu da se umijem? Jel mogu jednu čašu vodu da dobijem? Ima li WC gde mogu se umijem?